goveda djede prije bilo? Jeste li vi prije ranije imali goveda i to? Imao sam goveda i to, prije u Astajkovi. Ja sam mogao računat, 20 imao vastarni u čuvosan. A kako život onako ranije bio? Pa, bio mi je nekako bolji, bio mlađi, ja znaš. Išao za osoba, gorio sve i tako. Zvane goveda, kosio travu, Tokom vožnje prema Zelenji, kako bismo za vas snimili još jednu zanimljivu priču, pažnju nam privuče jedan stari djedo koji je sa omanjim stadom ovaca bio na jednoj livadi. Naravno da nismo mogli proći, a da ne upitamo da li je djedo raspoložen za razgovor sa nama, na šta je on, na naše veliko zadovoljstvo, i pristao. A razgovor smo nešto kasnije tog dana i nastavili i snimili ga i za vas. Djed Meho ima 86 godina, a svaki dan, kako nam reče, čuva svoje malo stado. Djedo ima i dvije penzije, dobro je situiran, ali je navikao raditi i kaže da ovo mnogo voli. Svoj dan drugačije ne može zamisliti. Djedo je, kako nam reče, dobrog zdravlja, samo se požalio na povremene bolove u nogama, a spomenuo nam je da mu u ovome pomažu i njegovi vrijedni unuci, koji imaju 14 i 12 godina i da bez njih ne bi mogao, kao i sin i snaha, ali i supruga. Vodili smo veoma prijatan razgovor sa djedom Mehom, koji nam na naše pitanje gdje se tačno nalazimo odgovori da smo u Donjem Lukavcu u Gradačcu i da je ovdje odrastao, ali da je zbog posla bio i van granica Bosne i Hercegovine. Zaista se nadamo da ćete i vi uživati u još jednoj pozitivnoj priči, a ukoliko vam se naše priče dopadaju, komentarišite ih, dijelite i pratite nas i dalje. A mi ćemo nastojati da opravdamo vaše povjerenje. Uživajte u narednim minutama ove priče. Nešto pričaj. A breći, to žena. 85? Yes. Mašala, djede. Ja, ne bi nogama samo. Noge boli, jel? O, ja, ništa više me. Sve dobro. A kako onda za ovcama možete hodati? Pa polako, ovca je braš. Polako, idem dok mi ne pomegem, znaš, vratim tako. Jesu vam ovo unuci bili što su vas vozili? Jes. Pomažu vam i oni? Ja, pomažu. Super. Ja. Koliko imate ovaca? 16. A janjad? Imam 4, jako, treba još da se ojadim. Je li teško, djede, brinut se oko ovaca? Joj, šuti, ne znam, mnoge bore me, znaš, samo noge. Hoćemo sjest negdje. Pa, tu nešto, moramo, nema ti zemlji. Ma nema veze, ja ću poravnit. Ajmo mi. Poravnit. Može. Ajde. Ajmo na travu. Ajmo, može. Ajde. Ajde. Evo. Ajde. Evo, tu pa sviđa. Ajde, sjeg na ovo. Ima lovan. Ima to. Hoće lubos? Neće. Neće. Ajde vi prošte, možete polako. Može. Zimno kad misli da žito naš. Čura. Volite mentol bombone? Pa to zabavljam se, kod vas, ne pušim, znaš. Ne pušite cigare? Ja, ne pušim, ne pijem alkohol. Odlično. A volite to? Ja, zabavljam se, pomalo. Na brže mi vrije prođe, znaš. Jest. Tako to. Kako dan? Kako dan vaš počne? Kad izađete da ovce čuvate? Izađem oko 10 sati. Daš. 9-10, da, tako. To budem našim. I otkad čuvate ovce, djede? Čuvam ovce, imam 50 godina. Maša. Ja, tako je. Jel imate još nekih životinja, goveda i to? Imam. 4 krave i junice, treba se oterim. Imam bikajnu. Zabavljam se, moram sjeći. Jel da, dosadno? Dosadno, ne mreš vam. Jeste li negdje djede radili? Jesam. Gdje? U Gdansku i Njemačku. Šta ste radili? Bio na železari, brusio železom. U Hamburgu. O, penziju imate? Imam. Dobra penzija? Jes. Mašala. Imam. Imam našu i njemačku.
O, dvije ima, djede. Jes, dvije. Odlično. Jes. Imate li hanumu, suprugu? Imam, imam. Koliko ona godina ima? Ona je stari od nje 3 godine. Vi, stari? Ja, jes. Mm-hmm. Dobro. Jes. Da li ona onako, je li pokretna i to? Bo ja, iđe ona, može raditi. Može? Može, može. Neka, neka ne, zdravlja. Ne stari, daj zdravlja, ne to ništa više. Tako je, to je najbitnije. Jes, svima je. Nama. Tako mm-hmm. je. Sinova, djece imate li? Ima, ima dva sina, jednog od Jeriju, jedan sa mnom. Ima unčar, osim unčar. Ovi što su vas dovezli? Ja. Ono mi žena. Eno, Nana nešto viče. Ja, vičem, ja. Možda joj nije pravo. Nije, nije, ništa to. Kako dobre je, Nano? Dobro je, dobro je, dobro. Ja. Hajde, Bujeru, malo s nama da pričamo. Ja. Nećemo onda, nećemo. Ej, ima svega pomoram, sveć. Unuci su ovdje s vama, pomažu vam. Ja, pomažu. Da, djela žlapa vode koga. To ima benzinsku, znaš. Da? Primio ga, znaš. Ovaj radi privatno, znaš. Ovo to imam tako, znaš. Ovo to radi. Znači. Svaka čast, a mladi su djede. Koliko godina imaju unuci? Pa nemaju, oni... Ovaj ima 40 godina, to je tako. A ovaj je još mlađi, ovaj manji. Mlađi ima još, Trnjovce. Da. On ima možda 12 godina. Da, 14 i 12. Jes, jes. Ali djedu pomažu, pomažu djedu, voli vas, djed Boga mi. Djed ima para. Eh, neka, ja, djede tako. Ja, djede kao bude njima, evo, djede. Ja. Onda vas još više voli. Vole, puno, puno. Neka, neka. Ja. Evo se. A liči mi kao mi djede, da se muze. Aaaa. Imamo 4. Da. Djede muze i snaha. I snaha pomaže, ja. Odlično. Imaju li imena? Imaju, imaju. Ovo je breza. Breza? Ovo je šara. Šara i odobara. I treća. Ona je boja, već. Mm-hmm. Imam bika i junica vam. Bik lupa. A ovdje u jesu. Sad će bila mama. Evo se. Dozivaju vas, ja, gladna. Daju, daju. A ko djede ovaj, namiruje goveda? Ovo je unuk. O, mašala, mašala. On uzme pa polažima, znaš. Isti da, ima Marije, ima bikova, znači. Možete li vi šta oko bikova i to? Malo pa, su oni po zeznuti, jes, jel da? Jes, mar. Ja. Tako je, tako je. Mm. Kako će? Znaju biti opasni. Pa i ko bikov je. Ja, jes, snažni. Jes, jes, snažni. Evo ovdje vidim imate dva ovna. Ja, jedan ja. Nam je prišao, jesu li oni opasni, djede? Pa neće ima. Neće, neće vas. Neće. Dobro je. Možda neće. Samo brani svoje stado. Ja. Kako? Ili imate nekog psa? Imam. Da vam pomogne, da vas čuva. Štiti. Da. Ja. Imate imam, li? Imam. Ima. Imam, imam. Sevra. Kako je zove? Brezuga. Breza? Jes. Čeljuga. Ho? Hoćemo sutrni naš, da imam. Breza moja. Čuža moja. Ovo je bik? Ja, bik ovo. Ima malo broj čera, imaš, ja ne znam čer. Vidi se, vidi. Eš, eš, vidi. Eš. Čure moje. Otko nastup je moga. Dede. Čure moje. Ima još 2 godine, eš. Ovo. Tenzo. Udara rogovi. Ja, rogovi, ude, srbega rogovi. Eš. Ovo služi moje unčet. Unu koji pomaže ja. Djedu, a? Ja to pomaže djedu. Svaka ti čast. Evo sine, vidi. Oha. Ostaj. Prije koliko djede godina ste se oženili? O, ženio se u 20. godini. Mašala. Ja. Imao sam, znači, dva. Dvoje umrlo. Gresko muško. 4 djece imao. Eto, petro zapravo, petro. Odakle je supruga vaša?
od Brdani, gdje kuća moram biti. Znači, blizu ste vi tu? Da, blizu sam iz Bebaški. Da, vidi se, vidi se. I već ste 65 godina u braku. Ja, mora postati u razumu. Mora se, jel da? Moram, džaba je, ona mene tužila. Ja. Kako tužila? Služila me. A služila, ja. da. Služila me. Znači, vi poštovat nju, ona služi, ona sve se tu... Ona služi mene, služi sahu, pomaže. Djede, o. Pamtite li kako se prije onako izlazilo, hodalo i to, pamtite li šta? Ja, isto po preru, znaš, tako je bilo. Kako je to izgledalo kad ste na prelu? Šta? Lijepo, lijepo, masura, momaka, e tako. Jeste tako upoznali vašu ženu? Jesam. Na prelima, ja, jel da? Ja, prelima, ja. A kud se sve hodalo? Išao čerep, išao utopce, to... Išao nekad u Srebrenik, eto. E, mi smo iz Srebrenika. Ja, ti sam sam, Igor, daš. U kojim mjestima ste bili u Srebreniku? Bio gore gdje su Karasili, da. Kod na vrhu, gore. Da? E, to je se cestog Duna Gardina, gore. E, znamo, gornji yes. Srebrenik, yes, Majevica. Gornji, yes, Majevica, da. Tako, evako. Je li znate nekog iz Srebrenika? To ne znam, jako dugo nisam bio. Niste dugo nisam bili? Nisam bio, da. Nisam dugo. Hodate li sada gdje? Pa slabo, ne mogu. Slabo, jel da? Nogama ne mogu. Noga me bore, znaš. A jel sve ostalo u redu sa zdravljem? Sve u redu, znam ko djeda. Samo noge reuma me. Reuma, ništa više, sve dobro. Ne da mi hodat. Zemljuto. To je ono sve dobro. A opet, jel da ne može se sjediti ni kod kuće bez veze, bude dosadno. Dosadno kod kuće, jes. Ovdje vidite, čuva oče makaći. Da nije mi dosadno. Da mogu oči svaće mi. Pa ja gledam televizor, reći. Tako ću. Na večer televizor, yes. Legnete, yes. Kahu, yes. Volite kahu, yes. Jel da? Kopim kapu, nekaj uvijek zameće. Ja je moja supruga. Sada spremljam, reći, dresem. Ovo je stara kuća, ovdje imam lom gore. Aha. Evo vam gore ovo. Da, iznad znači jeste, gore. Jeste. Eći. Ovo je ovdje od vašeg oca, jeli? Jeste. Kuća? Jeste. Nije, ovo je stara kuća od oca. Aha. Ovo je ovdje malo. Dobro, dobro. A ovdje sam ja napravio i sirovi. A. Veliku, 11 i 10. Velika, kućerina? Veliko, veliko more stat. 300 unuća. Dobro, napravio sprat. Imao grijane, imao vodu, sve. Uspjeli ste, imali ste dobar yes. Posao, yes. Fino se zarađivalo. Yes, yes. A i sad, hvala Bogu, dobra vam penzija, rekao yes. Ste. Yes. Nema govora. Hvala Bogu, zrako. Odlično. Ima fajn, možeš im. Da je zrav da sam. Yes. Ništa više nećemo. Znači. Ne pijem 50 godina. Pio sam prije. Znači. Namoće popim uvijek, znači. Sad ništa? Ništa, 15 godina. Jedan put, jeli, preseklo vas? Yes. Ništa, ništa, prekinu, odmah. Ne pušim, znači. Nikako? Nikako. Cigare, jeste li ikad pušili cigare? U Njemačkoj pušio sam malo i vidim da se ne učija, on bi imala cigaru. Basi, znači. Ne valja, jeli? Ne valja, vidim ja. Nije vam odgovaralo? Nije mi odgovaralo, me ženo, znači. Džaba sve to, pa ja, kad nekom nešto džaba, ne paše. Džaba je, džaba. Da. Da vam bude sreta život i da bude sreta posao. Hvala vam mnogo. Eći. Da li vi gledate našu televiziju? Srebreničku. Da. Gledam. Tata Brada. Tata Brada. Imamo, da. Yes. I ovaj prilog će biti na našoj televiziji, pa nam... Čućemo se da vas pitamo da li vam se svidjela. Aha, dobro. Znači, tako, tata Brada je. Tako je, tata Brada. Dobro, dobro. Hoćete li koga pozdraviti? Hoću sam narod gore pozdraviti. Sam. Jel sam dobri narod? Sam narod dobro. Znači, tako. Djedo, zovete se Meho, a kako se prezivate? Divljanović. Meho Divljanović. Jes, Divljanović, Donji Lukavac. Ovo se zove znači Donji Lukavac. Donji Lukavac, Domo Andru Gade Dor. Hvala vam, djedo. Ej, četam, da bude sada put. Hvala puno. Možete li da vam pomogu? Moramo, nećemo, moramo se, znači. E, svaka vam čast. Eto, budi ja, gledam, nema te rekord. To rekord.
a mi smo požurili, ne do Bog da nam nije dođe. Ja vidim, poratite smo da su kreli doći, ja pozna kola, već u dječanoj. Ja. Dobro je, dobro je, odmah ste vi stali. Odmah već i stali. Super. Ja. Eto, Allah imane. Aj, ja, sadla.